U toku je postavljanje ankera, betonirani su temelji stubova i kada se beton osuši u narednih 10 do 15 dana, postavit će se stubovi koji se nalaze kod međustanice na Ribničkom jezeru. Time su demantovane brojne spekulacije koje su se ovih dana pojavile u javnosti u vezi sa francuskom kompanijom Pomagalski. Kao što vidite, radovi na terenu se odvijaju bez ikakvih problema, bez obzira na, da kažem, ajde, opaske najblaže moguće ili primetbe koje smo čuli od nekih zvaničnika Republike Srbije da je, ne znam, oprema zastarela ili da kompanija Pomagalski ne radi kako treba i slično, da je otišla u bankrot. Mislim, zaista to su neke stvari na koje moramo da reagujemo i bez obzira na lepe stvari koje nam se dešavaju, kao što ste rekli, na radove, na vreme koje nam odgovara i sve, ipak mora da se reaguje jer na taj način mi želimo da zaštitimo i svoj ugled, ali i ugled naših partnera iz Francuske, jer zaista nema smisla iznositi takve laži, dakle i neistine, i možete videti ovde i oprema je u potpunosti nova, sve je, da kažem, urađeno po najvišim standardima, skladištena po najvišim standardima, firma funkcioniše, oni trenutno rade na više kontinenta, u više zemalja i zaista nemaju vremena sada da se bave ovakvim nekim trivialnim stvarima sa kojim se mi susrećemo u Srbiji i zaista moram da kažem da smo mi imali izuzetnu saradnju sa njima, imamo i dalje. Na terenu sa radnicima firme Amiga ovih dana je i predstavnik firme Pomagalski koji nadgleda radove. Ovo je veliki projekat koji će Zlatiboru dosta da donese. Mi smo do sada radili na žičarama dugim 2 do 3 km, a ovaj posao nam je najinteresantniji jer je reč o najdužoj panoramskoj gondoli na svetu dugoj 9 km. Firma Pomagalski dostavila je kompletnu finansijsku i pravnu dokumentaciju o svom poslovanju, počev od finansijskog izveštaja kompanije Poma sa izveštajem revizora za 2017. godinu, preko kopije upisa u registar iz Trgovinskog suda Grenobla kao dokaz o registraciji firme i njenoj aktivnosti i radu i danas, sertifikata iz Privredne komore iz novembra 2017. pa do dva najnovija originalna pisma iz banaka kao najverodostojniji dokaz o solventnosti kompanije Poma.